U parku na Kaleu povodom Svetskog dana bicikala na ovim čuvenim dvotočkašima sve generacije. Bicikl je omiljen i među najmlađima. Jako mi je zanimljivo da se vozim sa biciklom i zato što bicikla može da ide po svakakvim terenima. To je moj omiljeni sport. Jesi član kluba? Ne. Nisi, ali ovo je prilika u stvari da vidiš da li ti odgovara da se možda ozbiljnije baviš biciklizmom. Da li bi voleo? Da. Inače volim ponekad da se vozim sa biciklama. Nisam član ovog kluba, ali volim da vozim bicikl. Pavle je već član kluba i već je učestvovao i osvajao medalje na takmičenjima. Pripremao sam se dugo vreme i mnogo mi znači. Znači, rešio si da postaneš ozbiljan biciklista. Šta više voliš, brdovi teren ili onako ovaj ravni, drumski? Brdoviti. Ovaj dan bio je i prilika za još veću popularizaciju biciklizma. U nadi da će sve više dece voliti ovaj sport i sport na otvorenom, bavljenjem tim sportom u prirodi, da povećamo malo svesti samim građanima ovog grada, da više koriste bicikl. Imamo i mlađih takmičara, imamo poletarce, imamo mlađe poletarce, imamo i seniore, imamo i masterse, imamo i rekreativce. Obeležavanje Svetskog dana bicikala klub je organizovao u saradnji sa turističkom organizacijom Pirot.